vaša televizija. TV Jagodina. Najbrže i najtačnije vesti. Čitajte nas na web portalu. Od sada, vaš elektronski nedeljnik. novi put.rs. Dobrodošli u Zagrevanje. Polazeći na emisiju, sretne me jedan komšija, Nandi Kokuco, kaže, a pošao si na razgibavanje. Ja mu kažem, ma, zagrevanje je to, zovi kako hoćeš komšija, važno da oko 7 sati budeš na kanalu televizije Jagodina i pratiš ono što se dešava u toj emisiji. Što se tiče sportskog vikenda, možemo biti zadovoljni. Pre svega, futboleri Jagodine su igrali nerešeno sa Radom, ali do 25. minuta. Posle 25. minuta do vrha su napunili mrežu Rada i na kraju je bilo 3-0 u korist Jagodine. Sljedeća utakmica je u Novom Pazaru i igra se u subotu. Možete i vi prisustvati toj utakmici, ali ako budete pored radioprijemnika na 97,3 MHz i pratili direktan prenos ove utakmice. Rukometaši Jagodine pobedili su u Prokuplju ekipu Topličanina i u posljednjem kolu dočekuju Vlasotince. Ali pre nedeljne utakmice rukometašice Jagodine igraju i u sredu i u subotu. Pa eto, razloga da budete u 19 časova u hali sportova Jasa i gledate u kakvoj su formi rukometašice Jagodine. Ali u ovoj emisiji mi ćemo posvetiti pažnju najpre ženskoj košarci, govorit ćemo o plivanju, zatim o jednom sportu koji umiruje, koji odmara i relaksira. Reč je o ribolovu, a posle prelazimo na žestoke teme sporta koji se zove bodybuilding. Eto, rekao sam u kratkim crtama šta nas očekuje u ovoj emisiji, ne razgibavanje, već zagrevanje, i odmah već mogu da najavim prve goste. Govorit ćemo, rekao sam, o ženskoj košarci, a u pitanju je klub Jagodina 2001. Pored mene je Slavica Nikolić, sportski direktor ovog kluba. Dobroveče, dobrodošli. I Bojana Zlatanović, jedna od najboljih košarkašica u ovom proteklom prvenstvu, i ono što je zaista najbolja, najbolja je u trojkama. Slavice, recite nam, peto mesto je zaista veliki uspeh ekipe Jagodine, pa kako se došlo do tog petog mesta, jer smo navikli da nas ženska košarka uvek obraduje na kraju te takmičarske sezone. Pa hvala vam na tim lepim rečima, a ovo peto mesto je zaista veliki uspeh jagodinske ženske košarke, i ne samo jagodinske, nego bilo koga ko ostvari peto mesto, obzirom da to peto mesto vodi u regionalnu ligu u kojoj učestvuju sve bivše republike stare Jugoslavije i pojačane sa ekipama iz Mađarske, tako da smo mi neplanirano došli u situaciju da odigramo bitnu utakmicu u play-offu sa ekipom Šapca, gde smo u dve dobijene utakmice rešili pitanje toga ko će sledeće sezone imati priliku da se takmiči u toj ligi. Naravno, da li ćemo se mi takmičiti u toj ligi ili ne, to sve sad zavisi od mnogih faktora, pre svega kako će se organizovati ta regionalna liga sledeće godine, obzirom da je dosta skupa. Moram da napomenem da smo na početku sezone napravili tim i krenuli u takmičenje samo da zadržimo neko mesto u vrhu, obzirom da nismo znali da ćemo imati sklapanje sa ekipama iz regionalne lige. Tako da smo mi u našem prvenstvu osvojili drugo mesto iza Crvene zvezde, a u međuvremenu su odlučili čelnici Košarkaškog saveza Srbije za dobrobit našeg reprezentativnog sporta da nas ukrste sa ekipama iz regionalne lige, pet ekipa koje su igrale. Tako da smo mi igrali play-off, ali po skraćenom izdanju zbog učešća nacionalne selekcije na evropskom prvenstvu posle puno godina, senjorske. Tako da smo imali malo naporniji drugi deo. Od nove godine smo igrali stalno sreda, subota, to nismo planirali niti svojim treninzima, niti rosterom ekipe,
ali smo se tu stvarno i pored bolesti i povreda izuzetno dobro snašli i došli smo u situaciju da igramo za to peto mesto i trebali smo da igramo tri utakmice, međutim mi smo bile toliko osrčene i borbene da smo u dve utakmice to rešile, tako da smo se radovali na terenu protivnika i tamo proslavile taj veliki uspeh koji je zaista izuzetan i meni je jako drago i zahvala bi se svim devojkama, treneru i pre svega lokalne samouprave i naravno Draganu Markoviću Palmi koji nam je omogućio da se takmičimo već drugu sezonu u najvišem i najelitnijem takmičenju gde smo napravile i rezultat i imidž imamo jako dobar i mogu vam reći da puno igračica želi da dođe u Jagodinu da igra. Tako ovo što ste izgovorili u jednom dahu, to je samo eto, to zadovoljstvo posle ove sezone koja je završena na ovom petom mestu. Bojana Zlatanović, najbolji trojkaš, ali ne samo to, ona je i u drugim elementima košarke takođe sjajna. Bojana, kakva je situacija posle te utakmice, posle osvojeno peto mesto u prvenstvu? Kako je raspoloženje u klubu? Pa sve igračice su zadovoljne jer ostvarili smo bolji plasman nego prošle godine. Eto, plasirali smo se u tu regionalnu ligu. Veliki uspeh za nas. I uvek one košarkašice koje su došle u Jagodinu iz drugih klubova nekako brzo zavole ovaj grad, ovaj klub. I da li ste imali neki kontakt već da se ekipa ne osipa toliko za već sledeću sezonu, mada je to pitanje više za... A to je više pitanje za mene, ja ću sada da vam odgovorim, da. Ali ipak razgovor je košarkašica tu posle ono kad se sirena čuje, kad se završi utakmica. Samo ja moram da kažem da su dvogodišnji ugovori istekli pojedinim igračicama, neka smo dobili tek ove godine, nekima su istekli dvogodišnji ugovori, tu je istek ugovor i dvogodišnji treneru Ivić Slađanu, kome smo jako zahvalni jer da nije bilo njega teško da bi mi sve ovo postigli. Tako da ćemo u narednom periodu tek moći da pričamo zavisno od toga šta je interes grada, koliko se želi sledeće sezone da se napravi, pa ćemo onda da vidimo sa njima da li će ostati ili će tu biti nekih promjena. U svakom slučaju ostaćemo bez Marije Kolačić koja je rešila da, kako vi kažete, novinari okači patike o klin pošto se udaje i završila je igračku karijeru u Jagodini. A za ostale igračice vidjet ćemo, kažem, zavisi šta je sad. Bojana može da kaže samo kako je njihovo raspoloženje, ali mi ćemo znači morati da sve ukalkulišemo pa da onda vidimo sa kim ćemo nastaviti sa radom. Bojana, šta kaže ove košarkašice koje su došle? Sve igračice sa strane su prezadovoljne ovdje u Jagodini. Kako rekla Slavica, mnoge bi voljeli da dođu ovdje. Uslovi su fantastični, stvarno. Koliko si ti zadovoljna svojim igrama? Evo, najbolji trojkaš, ali ono ostalo, da li treba nešto popraviti, da, zašto da ne se pa, i ne obuče može taj... može bolje, ali dobro, zadovoljna sam stvarno, prvi trojkaš lige, to je veliki uspjeh, da. I malo na kraju sezone, zbog povreda sam manje igrao, ali zadovoljna sam sve o svemu. Eto, zadovoljstvo je i među vama, a verovatno i među ljubiteljima košarke. Hvala vam lepo što ste izdvojili vreme da budete gosti u emisiji Zagrevanje. Nadam se da smo bili dobri u praćenju košarkaških utakmica i da će tako biti, ništa nećemo menjati ni u sledećoj sezoni. Ja zaista hoću da vam se zahvalim pre svega i vama i vašoj kući koja nas je strašno dobro ispratila u svakom pogledu, počevo od toga što smo bili zastupljeni u novinama, na vašim emisijama, a takođe i vaši kamermani su svaki put beležili sve detalje naših utakmica i to su momci koji su nam pomogli da savezu šaljemo na vreme svoje utakmice, da ne budemo kažnjavani, da odradimo baš sve kako treba, što bi rekao naš predsednik grada, domaćinski da odradimo u prvenstvo. Ja vam se još jednom zahvaljujem u ime kluba i u svoje lično ime i nadam se da ćemo nastaviti tu saradnju na obostrano zadovoljstvo. Vi ste to zaslužili igrama bez obzira što je to bio zahtev Košarkaškog saveza Srbije. Slavica Nikolić, sportski direktor Jagodine 2001. Košarkaškog kluba i Bojana Zlatanović, jedan od najboljih košarkašica u ovoj sezoni, bili su gosti emisije Zagrevanje. EPP, pa stižu novi gosti i teme o koje sam već najavio na početku Zagrevanja. U svom prelepom ambijentu restoran Belički Kej organizuje sva vaša mala i velika slavlja i poslovne ručkove. Domaća hrana, kuvana jela, roštilj, pice. Provedite svoje najlepše trenutke u restoranu Belički Kej. Restoran sa tradicijom 035 242 915.
Salon roštilja Žarko se nalazi u ulici Podnarednika Ljube bez broja, nudi veliki izbor jela sa roštilja i jela po porudžbini. U salonu roštilja Žar možete probati i specijalitet, teletinu ispod sača. Novo u salonu roštilja Žar, kilogram mešanog mesa za poneti po veoma povoljnoj ceni od svega 550 dinara. Svim svojim kupcima salon roštilja Žar nudi do 20% popusta na sva ostala jela za poneti. Telefon za sve informacije 035 242 092. Dođite i uzmite 20% jeftinije. Salon roštilja Žar misli na svoje kupce. Batice skoro po džabu. Neka čuje Srbija. Jagodina ispisuje novu stranicu fudbalske istorije. Revanš susret polufinala Kupa Srbije. Jagodina, Javor iz Ivanjice. Sreda, 17. april, gradski stadion u Jagodini. Početak je u 20 časova. Ulaz besplatan. Javor ima prednost iz prve utakmice. Jagodina želi da je anulira. Zato idemo svi na stadion da ispunimo tribine do poslednjeg mesta. Neka to bude spektakl kakav do sad nije zabeležen. Ambijent koji vodi u finale kupa. Jagodina, Javor. Skupština grada Jagodina kao i ranijih godina organizuje besplatne lekarske preglede za građane svih seoskih i gradskih mesnih zajednica. U ovoj jedinstvenoj akciji koja traje od 1. aprila do 12. maja građani će biti u prilici da preventivno prekontrolišu svoje zdravlje i obave laboratorijske analize krvi. Uzimanje uzoraka krvi za laboratoriju vršit će se od 7 do 8 časova, a lekarski pregledi koje će obavljati tim lekara u sastavu internista, hirurg, lekari opšte prakse, stomatolog i ginekolog u periodu od 7.30 do 15 časova. Svi građani koji nakon pregleda dobiju određenu terapiju moći će na licu mesta besplatno da podignu lekove. Besplatni lekarski pregledi obavljaće se prema sledećem rasporedu. 10. april, sreda, Miloševo, Dom kulture. 11. april, četvrtak, Bagrdan, Dom kulture. 12. april, petak, Donji i Gornji Račnik, Dom kulture u Donjem Račniku. 13. april, subota, Mesna zajednica Centar, Osnovna škola 17. oktobar. 14. april, nedelja, Bresje, Dom kulture. Evo u emisiji za grevenje imamo već sledeće goste, reč je o plivanju, a uvod ovaj razgovor neka posluži jedna informacija koja dolazi iz plivačkog kluba Jagodina 2000. Na posljednje dva takmičarska nastupa plivači plivačkog kluba Jagodina 2000 osvojili su 29 medalja, od toga 9 zlatnih, 12 srebrnih, 8 bronzi na oba mitinga međunarodnog ranga. Na I Bor kupu 50 metara bazen takmičilo se 5 plivača. Plivački klub Jagodina 2000 među 323 takmičara iz 20 kluba osvojeno 8 medalja, jedno zlato, dva srebra i 5 bronzi. Medalje osvojili Sofija Spasojević, zlato 50 metara kraul i srebro 50 metara delfin Ivan Vasiljković. Zatim bronze na 50 metara delfin i Petar Jeftić, bronze 50 metara delfin i 100 metara kraul. Na posljednjem kupu u Potočcu, 25 metara bazen, takmičilo se 341 plivač iz 22 kluba. Ekipa plivačkog kluba Jagodina 2000 nastupila sa 12 plivača, od toga su osvojili 11 medalja. Evo, ovo je bio samo uvod, mada je dosta više medalja osvojeno, ali vreme imamo da nam sami takmičari kažu kako je bilo i koliko su medalja osvojili. Dejan Poreden, predsednik plivačkog kluba Jagodina 2000. je gost i
Mirko Poreden slučajno imaju ista prezimena. Dobrodošli u emisiju Zagrevanje. Bolje vas našli. Najprije sa predsjednikom kluba, Dene, koliko ste zadovoljni do sadašnjom sezonom? Nema pauze, dakle, pliva se non stop i kada je završeno letnji deo sezone, opet tu su pripreme na zimskim, to jest zatvorenim bazenima putovanja, ali za sada mora tako. Mora tako. Koliko ste zadovoljni? Pa, u suštini, mi iz kluba smo prezadovoljni. Završili smo tu sezonu sa malim bazenima. Treniramo, naravno, još uvek na malom bazenu, ali se spremamo za letnje prvenstvo koje se održava na velikim bazenima, tako da sad krećemo i koristimo, pošto mi inače imamo na korišćenje mali bazen od 25 metara, znači koristimo svako moguće takmičenje u Srbiji da bi deca što više plivala na velikim bazenima, tako da možemo da krenemo u ovu sezonu priprema što se tiče 50 metarskog bazena. Završeno je državno prvenstvo u Novom Sadu i u Zrenjaninu. Tu, o tome smo već mnogo pričali, sa koliko medalja smo se vratili, da smo jedan od najuspešnijih klubova, s obzirom na pehove koje smo imali zdravstvene sa takmičarima. Kreće borba iznova, oni nisu pauzirali, mislim, 5-6 dana samo nisu plivali. Nastavljaju dalje da treniraju, da se spreme za to što ih čeka jula meseca, za državno prvenstvo na 50 metarskim bazenima. Ugrabit ćemo, nadam se, toplo vreme i naš akvapark, koji će mnogo toga dobro da nam donese. Tako, deca rade, imamo mnogo male dece u klubu, mnogo novih takmičara, mnogo novih izazova i za nas, i tako. Evo, ali Mir, nikak zadataka se uopšte ne plašite, da i tih svih novih izazova, dakle, nestaje se sa radom, revnosno se radi i zato uspeh... Da vam kažem nešto, naš stručni štab predvodi Miša Srećković, tako da tu ja stvarno kao predsednik kluba nemam razloga da razmišljam o tome, o tim stvarima, pogotovo o rezultatima. Naši ciljevi jesu, neko merilo jeste državno prvenstvo. Na državnom prvenstvu posle toga, u odnosu na vremena i na isplivane norme, se dalje radi. Evo sad smo imali problem, Andrija Đorđević je trebao da nastupi na Kipru, međutim na Kipru znamo kakva je situacija, Balkanijada je otkazana, ali on sad juri normu za Evropsko juniorsko prvenstvo, tako da se nadamo da ćemo i za letnje državno prvenstvo samo da imamo neke norme koje nas vode dalje, ali reper su nam državno prvenstvo, ne ova takmičenja u međuvremenu, tu učestvujemo kao klub, i da bi deca imala što više trka, to jest što više skokova u vodu, i koristimo 50 metarske bazene što je moguće više. Mirko, koliko si do sada zadovoljan sezonom? Samo da kažem da je Mirko jedan od najtalentovanijih plivača koji su u poslednje vreme pojavio ovde na ovim našim prostorima. Ja nikako ne mogu da izbrišem onaj snimak, doduše amaterski, iz Crne Gore, kada su talasi bili bar za jedno 6 puta viši od tebe, a ti si uspeo da nađeš stazu i da isplivaš do kraja, da se oni na kraju ljudi krste, Bože, kaže, zar je ovaj dečko završio trku? Ali jeste, ima vremena da pričamo o tome, bit će još takvih talasa i na moru, na otvorenom, ali ipak na bazenu je sve smireno. Koliko si zadovoljan do sada sezonom i dokle će Mirko Poredan da stigne? Pa veoma sam zadovoljan ovom sezonom. Dobro smo krenuli, trener nas je dobro spremio, plivali smo dobro svoje trke što smo isplivali na državnim takmičenjima, i sad prošle nedelje na kupu u Potočicu što smo plivali, uzeli smo dosta medalja i ja i moji drugovi, i dobro smo otplivali, i čak smo u štafeti što smo plivali, bili smo svi 99. i 98. godište. Trener se je namerno pustio da bi se isprobali za sledeću godinu i u apsolutnoj kategoriji smo uzeli drugu poziciju ispred mnogo poznatih klubova i dobrih, kao što su Zvezda, Sveti Nikola, Niš i ostali dobri klubovi. A čak smo i Akvatik i Skoplje za jednu stotinku u štafeti pobedili. Ja sam dobio ovaj tekst pred samo emisiju, možda nisam dobro iščitao, ali dobro, tu je novi put da se to sve lepo iščita od prvog slova do maltene potpisa novinara. Uvek se pitam, Mirko, koliko je to prednost ili čak veći zadatak što je, eto, tvoj otac na samom vrhu ovog plivačkog kluba, da li je zahtevan, da li je strog prema tebi, da li to uopšte
daje veći podstrek za, za najbolje rezultate koji mogu da se postignu? Pa nije strog prema meni, dobar je prema svima, brine podjednako svim plivačima i pruža nam dobre uslove da mi možemo dobro da treniramo. Ono što se priča za plivački klub vaš, da ste vi kao jedna porodica, da zaista delujete kompaktno i da to može da bude primer ostalim klubovima kako se radi. Hvala vam lepo što ste bili gosti, Televizija Jagodina tu uvek da vas prati normalno i na takmičenjima, da uvek kada ovako govorimo ima nekog pokrivanja, kako mi to obično kažemo, da se vidi nešto što se kaže bazen, jer je to ono što gde vi postižete u stvari i te rezultate o kojima sada govorim. Spremit ćemo i to za sledeći put. Vama hvala na pozivu i na prepoznavanju ovoga što ova deca rade i što se bore. Hvala još jednom. E, toliko za večera za plivanje. Normalno čeka nas ribolov i bodybuilding, EPP. Salon roštilja Žarkovi se nalazi u ulici Podnarednika Ljube bez broja, nudi veliki izbor jela sa roštilja i jela po porudžbini. U salonu roštilja Žar možete probati i specijalitet, teletinu ispod sača. Novo u salonu roštilja Žar, kilogram mešanog mesa za poneti po veoma povoljnoj ceni od svega 550 dinara. Svim svojim kupcima salon roštilja Žar nudi do 20% popusta na sva ostala jela za poneti. Telefon za sve informacije 035 242 092. Dođite i uzmite 20% jeftinije. Salon roštilja Žar misli na svoje kupce. Batite skoro po džabu. U svom prelepom ambijentu restoran Belički Kej organizuje sva vaša mala i velika slavlja i poslovne ručkove. Domaća hrana, kuvana jela, roštilj, pice. Provedite svoje najlepše trenutke u restoranu Belički Kej. Restoran sa tradicijom. 035 242 915. Jagodina ispisuje novu stranicu fudbalske istorije. Revanš susret polufinala Kupa Srbije. Jagodina, Javor iz Ivanjice. Sreda, 17. april, gradski stadion u Jagodini. Početak je u 20 časova. Ulaz besplatan. Javor ima pred Nastavljamo emisiju za grevanje posle ženske košarke i plivanja. Dođeli smo do jednog sporta koji relaksira, smiruje, sport koji još uvek nije olimpijski sport, međutim niko, nema, ja mislim da nema čoveka koji se nije bavio ovim sportom u onim amaterskim vodama. Riječ je o ribolovu i prvi put u emisiji Zagrevanje govorit ćemo o ovom sportu zahvaljujući našim gostima Bojanu Đorđeviću, predsjedniku ribolovačkog kluba Pirana u Jagodini, inače jednom ovako takmičaru koji je ostavio traga, koji je zaista postigao velike uspehe u ovom sportu, jer je Bojan bio na širem spisku reprezentativaca, a ekipa za koju je nastupao Čigra iz Kruševca bile vice šampion sveta 2009. godine. Bojan je dobrodošao u emisiju Zagrevanje. A tu je i Predrag Milošević, državni sudija, međutim i sam ribolovac. Dakle, to je samo zvanje, ali svi ste vi u tim vodama i svi vi ste pre svega i dobri takmičari, pa onda pede zahvaljujući upravo uspesima je i postao ribolovački sudija. Pa evo, ja sam rekao, Bojane, vice šampion sveta 2009. godine sa ekipom Čigra, ali to nije jedini uspeh koji si postigao u ovom sportu. Pa da, nije. 2009. bilo je klubsko svetsko prvenstvo u Slovačkoj i Madunice, tad je Čigra bila klubski svetski šampion. Pored toga, 2011. godine u Golupcu vice šampioni sveta, više puta pojedinač, više puta klubski prvaci Srbije, tako da ima tu dosta tih uspeha.
Eto, prilika da u emisiji za gremenje govorimo o tome, ali da, mada sam ja rekao, nema čovjeka koji nije zabacio udicu u vodu amaterski, da nešto kažemo koliko je danas ribolov kod nas popularan i kada već govorimo o tim reprezentativnim uspjesima, koliko je naša reprezentacija postizala uspjehe na međunarodnim takmičenjima? Pa što se tiče ribolova uopšte, ima dosta ribolovaca u zadnje vreme, tako da to je neobavezan sport, neko se bavi profesionalno, neko poluprofesionalno, dosta ljudi ide rekreativno, uglavnom vikendom. A što se tiče takmičenja, to prvo iziskuje dosta vremena, a drugo i nije jeftin sport. Tako da odlučuju se ljudi kako ko može. Velika je razlika, Bojana, između tog nekog pecanja iz hobija i već kada se nađe na toj, ne kažem, vatrenoj liniji, kada se nađe već na mestu gde će pecati i ostati 3 sata koliko traje takmičenje, ili tako, da. Velike razlike, znači i u novcu i u opremi. Pa jeste, ogromna je razlika. Znači, izaći na vodu ovako samostalno, rekreativno, to može svaki, da kažem, čovjek da priušti sebi. A što se tiče takmičarskog ribolova, to već finansijska strana treba da bude dosta jaka i zadovoljavajuća, pogotovo što se takmičenja odvijaju produženi vikend, znači četvrtak, petak, subota, nedelja, pa samim tim ima i hrana za ribolov, i mamci, i prenoćište, i sve to iziskuje neke određene financijske probleme. Ali ko voli, on zaista uvek može da odvoji sredstva za to. Ima li dosta ribolovaca kod nas? Naravno, imate li vi u klubu Pirana dosta ljudi koji se učlanjuju? Ima nekih 250-300 ribolovaca članova, ima i više ribolovaca koji nisu članovi ili su članovi nekog drugog kluba, tako da generalno na teritoriji opštine Jagodine ima dosta ribolovaca, rekreativnih. Ono što mogu da dobiju od vas i informacije za učlanjenje u klub, a također možete da ih tako lepo posavetujete, ne samo da ih posavetujete, nego da primjerom u objektu gde ste i usmerite šta treba za koju vrstu ribolova, tako? Pa da, ja sam vlasnik. Spojili ste lepo i korisno. Jeste, spojio sam lepo i korisno, radim ono što volim, vlasnik sam ribolovačke radnje Pirana. Svaki savet bilo kog ribolovca ne košta ništa, što se kaže, puno znači, gde se peca trenutno, kakve su vode, koji mamac, koja vrsta ribe, tako da. Ono što mi je zaista čast da eto mogu da razgovaram i sa sudijom, sa gospodinom Pedom Miloševićem, koji je pre nego što je postao istaknuti ribolovački sudija, svi ga znaju dobro kao, i evo ja sam morao pred emisiju da pitam kako mu je prezime, svih znamo, naš Jagodinac ovde, Peda Gas, ali Predrag Milošević ipak za ovo gostovanje u emisiji za grevenje državni sudija u ribolovu. Pedo, kako se postaje državni sudija u ribolovu, da nam malo pojasnite to? Pa, pre svega treba biti dobar ribolovac. Iz ribolova se prelazi u taj viši stadijum, znači oni koji vole u sudije. Neki prvi počeci su sudija treće kategorije, posle izvesnog vremena, 2-3 godine, onda se napreduje, polaže se za sudiju republičkog i na kraju, posle određenih godina suđenja, dobiva se i zvanje državnog sudije, ili mi to zovemo prva kategorija. Više od toga postoji još jedino instruktor, to je počasno zvanje, to su oni koji su najduže u tom sportu. Ja osim suđenja bavim se i takmičarskim ribolovom. Nažalost, u Jagodini nema više nijednog kluba osim Pirane gde se gaji taj sportski ribolov. Pre par godina Jagodina je imala, iako je sportski grad, imala je 2 ekipe u Master ligu, 2 ekipe u drugoj ligi saveznoj, međutim sve se to pogasilo, tako da smo nas nekolicina koji još uvek to volimo, otišli u druge klubove van Jagodine. Šta jedan ribolovački sudija pre svega gleda kad se
nađe na nekom takmičenju? Pa, sudija je odgovoran za tok takmičenja. Znači, šta god se događa od postavljanja takmičarske staze ili piste, kako mi zovemo, do merenja, odnosno, znači, zadnje ono rangiranje ekipe ili pojedinaca po završetku takmičenja. Znači, to je nešto osnovno. Isto kao u svim sportovima ima nagrade, ima kazne, s time što je kod nas naopako se radi, što veća kilaža, u nekim slučajevima to je i gramaža, zavisi od doba godine, onda se dobiva što manje poena. Znači, koliko ima u ovom sportu povika u sudije kao u ostalim sportovima? Nema. Nažalost, mi gde pecam, obično su to staze, nisu u gradovima, tako da je vrlo malo publike, pa smo eto srećni, nemamo te epitete da dobivamo često od publike. Ovde u Jagodini i okolini bilo je ranije toliko mesta za pecanje. Šta je ostalo ribolovcima? Čak je i jezero Predor bilo toliko perspektivno i dosta se govorilo gde može sada običan ribolovac, ne takmičarski da peca, ali gde može da zabaci plovak i da očekuje. Mada uvek ribolovci nisu bili toliko za ulov, njima je guš bilo ono da upecaju i da malte ne posle toga i vrate ribu ako nisu neki koji vole da spremaju te čorbe i ono ostalo đakonije od ribe. Pa neke atraktivne vode za neke većim ulovima kod nas nema osim Morave. Ali imamo u Paraćinu ima jezero Buljanka, imamo Mućavu u Ćupri, imamo Bagrdan, Srpsko more naše, imamo Dragocvet. Otprilike to su te neke vode gde naši ribolovci, rekreativci iz Jagodine gravitiraju. Za neki dalji odlazak na Dunavu, na Tamišu, na nekim drugim vodama, to je ipak za nas još skupo sad u ovim uslovima, ali ima ljudi koji idu i tamo. Niste pomenuli Dunav Tisa? Dunav Tisa, pa da, ja kažem, znači, to je nešto udaljeno, da. Da. Oni koji vole, idu u inostranstvo, znači i tamo pokušaju da nađu neki uspeh. Bojane, šta se najčešće traži? Šta je neki potrošni materijal kod ribolovaca koji se iz hobija bave ovim sportom? Pa, kod rekreativnog ribolovca to su štapovi neke srednje klase, udice, strune, plovci, mamci, nešto što treba za svakodnevne potrebe. Ako neko poželi sada, Bojane, da eto, možda posle ne znam koliko godina ponovo se bavi ribolom, koliko mu je ono osnovno potrebno? Pa zavisi kojom disciplinom, ako će da peca takozvanom lov ribe udicom na plovak, neki štapić dužine klasika 5 metra, malo neki sitan pribor, treba nekih 5-6 hiljada dinara. To je neki minimum za početnika da ima ono sve za start. Nakon toga možda posle treba neka futrolica, pa neka čuvarkica malo bolja, pa sitan pribor još više. Mi smo samo zagolicali sada, za sve ostale savete oni mogu da dođu do Sutjeske ulice, do Vlasti. Jeste, Sutjeska 18. I dobit će potpunu informaciju. Kompletnu informaciju. Ono što ste obećali, Bojane, to je da kada bude neko takmičenje zakazano, da ćete me povesti, da ću ja da budem sa vama i da sve to zabeležim. Nema problema. Mi smo videli kadrove iz vaše prodavnice, ali nema ništa dok se ne vidi voda i širina i ono, to je pravo zadovoljstvo. Pa mi imamo neku grupu ribolovaca, pre svega smo drugari, nama ribolov služi za neko opuštenje, znači ne idemo tamo da bi upecali što više ribe i da bi se vratili kući sa nekom količinom, nego eto, izađemo na vodu, provedemo se, tu bude neki ručak, roštiljčić, tako nešto da čisto zaboravimo na svakodnevne potrebe. Lepo sam je rekao da je to sport za opuštanje, za relaksaciju i da se zaboravi neka svakodnevnica. Hvala vam lepo što ste bili gosti emisije Zagrevanje, ja vas držim za reč da ćete me pozvati i da ću biti vaš gost, normalno posle toga imat ćemo ne snimke samo iz vaše prodavnice Pirana u Sućeskoj ulici, već i lepe kadrove koji uopšte daju draž ovom sportu. Bojan Đorđević,
vlasnik ribolovačkog kluba i predsjednik ribolovačkog kluba Pirana u Jagodini, i Predrag Milošević, pedagaz, državni sudija iz Jagodine, su bili gosti emisije Zagrevanje. Nama je ostao još vremena da se družimo sa bodybuilderima. Pravo da vam kažem, ne plašim se susreta, ali zaista su to žestoki momci, naročito jedan koga ćete videti uskoro. Salon Roštilja Žar, koji se nalazi u ulici Podnarednika Ljube bez broja, nudi veliki izbor jela sa roštilja i jela po porudžbini. U salonu Roštilja Žar možete probati i specijalitet, teletinu ispod sača. Novo u salonu Roštilja Žar, kilogram mešanog mesa za poneti po veoma povoljnoj ceni od svega 550 dinara. Svim svojim kupcima Salon Roštilja Žar nudi do 20% popusta na sva ostala jela za poneti. Telefon za sve informacije 035-242-092. Dođite i uzmite 20% jeftinije. Salon Roštilja Žar misli na svoje kupce. Batite skoro pa džap! U svom prelepom ambijentu restoran Belički Kej organizuje sva vaša mala i velika slavlja i poslovne ručkove. Domaća hrana, kuvana jela, roštilj, pice. Provedite svoje najlepše trenutke u restoranu Belički Kej. Restoran sa tradicijom. 035-242-915. Evo, posljednji segment emisije Zagrevanje. Ja nikad nisam imao ovakvog bodyguarda nego što sada imam pored sebe, Zorana Antića Zorgu, jednog od najboljih bodybuildera ovdje na našim prostorima u Pomoravlju, a i šire, čovjek koji je osvajao već medalje širom Srbije. Zorane, dobroveče. Dobroveče. I Nedeljko Đurić, koji je u bodybuilding klubu, fitness klubu Strong Gym u Jagodini, ali iz fudbala je došao u ovaj sport. To ćemo nešto kasnije da kažemo, dok nam ne kaže Zoran kako se sprema, kako teku pripreme za predstojeće prvenstvo Srbije. Ali najprije da upoznamo Zorane, ljubitelje bodybuildinga. Koliko godina se ti baviš ovim sportom? Da, pa vidiš, ovako dugo, sigurno sad sam neko 20 godina amaterski. Ono... Kako si uopšte zavolio taj sport? Kako je došlo do toga da... Pa iskreno ti kažem, još koji klijent se razvam, 18 godina ispred vojske. Ono, krenuo se pravio se neke tamo spravice, varilo se tamo, svašta. I posle sam ono krenuo po ovim teretanama, ovaj, lokalnim. I on vežbao se, sad ono krenuo neki takmičarski, relativno skoro, nekih 3-4 godine. Tako da volim to, lepi, zdravi sport. Da, šta je to prava draž, baviti se ovim? Pa, ono, čisto da oblikuješ, izazov da oblikuješ svoje telo, kako ti hoćeš, znači kako treba. Za jedno takmičenje, evo, poput ovog koje se očekuje prvenstvo Srbije, koliko jedan takmičar treba da se priprema? Mi ćemo vidjeti kadrove iz tvoje teretane, Strong Gym u Jagodini kod gospodina Rada Miljković. Koliko je potrebno pripremati se za jedno takmičenje kako je prvenstvo Srbije? Sad ti kažem, pa najmanje, eto, konkretno, znači u ovom slučaju radi se neka masa, ali opet to se vodi račun ishrane, da se jede svašta, ne, znači, uglavnom meso više hidrata, nekih najmanje 4 meseca pripreme za masu, onda ide oko 3 meseca definicija gde se smanjaju hidrati, povećava se unos proteina, povećava se trening, preparati, suplementi, mora obavezno mnogo vode, mnogo odricanje discipline. Dok sam pravio kadrove u teretani Strong Gym, ti si upravo dobio informaciju da jednog dana kada si trebalo da popiješ 8 litara vode, već je stigla informacija od kolege iz... Moj mentor iz Adoni Kost. Adoni Kost. Da, koji ti je već rekao da za sredići dan već oko 15 litara. Nećemo sad tu detalje,
Dobro, ali je to interesantan podatak, znači to je neki poseban režim života. To je života, baš teško, ali ima dosta odricanja i zaista do tog samog takmičenja, kada je ono zakazano? Sad u nedelju 14. aprila dom sindikata. Oko 6 sati uveče, 18 časa. Jel se zna koliko će takmičara biti? Pa biće, to su pozvani iz Hrvatske, iz Bosne, iz svih ovih bivših ovih republika, glavno iz Srbije. Ono što prati svaku teretanu, to su i ostale sprave. Nedeljko je fudbaler, pre svega, pa čovjek koji je to zavolao i ovaj posao da podučava polaznike fitnessu i normalno da bude pored svake sprave gde bi trebalo da se da svaki savjet. Upravo, da. Pa evo, da kažemo šta tu može onaj čovjek koji poželi da malo oblikuje telo, ne profesionalno, ne ovako kao što to Zoran radi, nego čisto onako amaterski, šta to pruža ova teretana u Jagodini? Prvo što Zoki i ja imamo za cilj kada početnik dođe u teretanu, da probudimo svest kod njega, da razmišlja o... Prvo pozitivno, da. Da razmišlja o svom izgledu, na neki zdrav način da... Imate da kaže šta želi. Upravo to i da do tog cilja dođe na neki zdrav način, tako da obraća pažnju na ishranu, da pravilno izvodi vežbe i tako dalje, u čemu mi pomažemo. U svakom slučaju. Da. Sve ono što ima tamo, a mi to smo i... Samo da kažem, znači mnogo se jelo, bila zima i sad, znaš, ljudi se malo pogojali, sad hoće na brzaka, evo, sunce, baš te rade. Da, učimo ih da budu strpljivi, pre svega, i da svakodnevnim treniranjem i vođenjem računa o ishrani dođu do svojih ciljeva. Znači, najbitnije je da onaj ko dođe ne traži... Na brzinu. Preko noći. Da, preko noći, da izgleda lepo, već ako se zapusti... Mora da postoji kontinuitet. Mora da bude vreme koje će da proteknu, tako. Upravo da. Da sluša savete naše, i jednostavno da prati uputstva. Da, i ne mogu se izdvajati one sprave. Sve su podjednako važne. Svi tegovi koji se tamo postavljaju imaju svoju težinu, tako da samo treba da vas slušaju i da vas prate i to će biti dovoljno. Upravo to, kao što je svaki deo tela bitan, tako i svaka sprava bitna. Koliko ishrana treba sve treba pratiti, Nedeljko? Ishrana možda i najviše. Ishrana možda igra najbitniju ulogu u svemu tome, jer samo vežbanje bez toga da prati ishrana možda čak i nema smisla. Da. Koliko se ovo koristi, Zorane, što si u poslednje vreme spojio lepo i korisno, što si ipak u svojoj teretani i što tu možeš da malo te ne dođeš kad god hoćeš i da pružiš maksimum u vremenu treniranja? Pa iskreno da kažem, ja prvo to volim. Zaista to volim. To znam da radim, dugo radim, a volim da dam tako savjet, ne krivim uglavnom ništa, znači podelim se, ko me pita, ja sam tu da to objasnim. Meni lično koristi, iskreno da kažem, i u finansijskom smislu, a i prazni se, a i, iskreno da kažem. Koliko je ovaj sport, evo sad pri kraju smo emisije, koliko ovaj sport, da kažemo, prilagođen današnjem džepu naroda? Da li je skup, ako se amaterski bavi, i da li koliko je košta, ako već neko želi poput tebe da bude... Pa, sad ti kažem, da, odmah, amaterski je podnošljivo, znači, ako malo više se pojavljaju proteini, mesa skupo, znamo svi postoje kilogram mesa, junić je crveno, to je podnošljivo, a već ovo što ja radim, dosta skupo. E,
ako se radi ovako profesionalno, verovatno se očekuju i uspesi. Da. Biće vremena da govorimo o ovom sportu i dalje u emisiji Zagrevanje, čak i pojedinačno se družiti sa spravama tamo koji će verovatno koristiti sve to našem običnom narodu. Znači, želim ti puno uspeha 14. aprila i nadam se da ćemo dobiti pre svega lepe fotografije i lepu povratnu informaciju sa tog takmičenja, da ćemo dobiti novog prvaka Srbije. Hvala tebi što si nas pozvao i što si nas ugostio u emisiji tvoj. Evo, to bi bilo sve, poštovani gledalci, u ovoj emisiji Zagrevanje. Sa vama su bili Srđan Gajić, Slavko Milojević, mojimi prezime su Nenad i Nedeljković. I u svakom sportu važi da je važno samo jedno, a to su dve stvari. Red, rad i disciplina. I ovog utorka za moj izgled bio je zadužen butik RS Company koji isključivo prodaje francusku garderobu i nalazi se u Junkovim zgradama do apoteke laboratorije Aloja. Do sledećeg utorka, prijatno.